Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Širom Srbije na kanalu Srpske naučne televizije. Ja sam Sara Jovanović, a danas vam predstavljamo u emisiji jednu zaista lepu i interesantnu priču. Moja današnja gošća je Manja Bogićević. Manja je apsolvent na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, a povod zbog koga je ona danas naša gošća jeste brend Petrucci Elegance koji je ona pokrenula sa svojom mamom i radi se o tome da kreira leptir mašne i zaista su neobičnog dizajna i ta priča ide u zaista jednom super smeru. Sada se to vodi kao startup, a svemu onome kako je krenula ideja i šta ona radi danas razgovaram sa Manjom u današnjoj emisiji. Manja, zdravo i dobrodošla. Zdravo, bolje te našli. Drago mi je zaista što si danas moja gošća. Kao što sam i najavila, govorimo o brendu Petrucci Elegance koji si pokrenula sa mamom. Ideja je da se kreiraju leptir mašne. Pa kako je ta ideja uopšte nastala i kako si je pokrenula? Ideja je krenula prvo, prosto meni je, pošto kao na Ekonomskom fakultetu mi dosta imamo stručnih konferencija i tu dolazi dosta studenta i meni je trebalo na neki način da se istaknem, da mene ti svi stručnjaci zapamte ili profesori koji su držali predavanja i mislila sam da je pravi način da počnem da nosim leptir mašne i onda sam mamu pitala da li ona zna da pravi leptir mašne i ona je rekla da zna i onda smo krenuli tako. Ja sam počela da nosim leptir mašne na svim tim događajima i onda su ljudi, na primjer, nisu mi zapamtili ime, ali su me zvali, to je ona devojka što nosi leptir mašne. Pa su onda počeli da mi prilaze, da me pitaju jao, pa gde si kupila tu leptir mašnu, pa jao, što je ta lepa. I onda je meni palo na pamet, ajde čisto što da ne, da napravimo više komada, da probamo, da krenemo da prodajemo i tako je i krenulo. I vremenom je postalo sve više i više posjećenije, ljudi sve više i više traže naše leptir mašne. Mi smo počeli samo sa leptir mašnama, a sad u ponudi imamo i kravate, i jaskota, i trake za kosu, i maramice za sako, tako da svašta postoji u našoj ponudi. Da, sortiman se širi, zaista da kažem, jedna tako ideja je nešto što je bilo za tvoje, da kažem, lične potrebe. Nastala je zaista lepa priča. Interesantan ti naziv Petrucci, malo pre sam baš razgovarala o tome šta znači, vuče malo na italijansko, meni je interesantan sam način na koji si ti dala to ime. Pa moj brat je neposredno pre nego što je ta ideja nastala, on je dobio ćerkicu i ona se zove Petra. Tako da je ideja zapravo potekla od njenog imena i onda smo dodali naziv da malo zvuči na italijanski, jer prosto svi materijali od kojih pravimo leptir mašne su iz Italije, tako da je to bio neki put kako smo smislili da se zove naš brend. Da, zaista je sjajno, onako lepo zvuči i baš ide ono kad se pogledaju sve tvoje mašne, onako lepo se uklapa. Već si rekla da je interesovanje ljudi bilo vremenom sve veće. Kako su neke reakcije? Kako si ti, na primjer, doživela to interesovanje ljudi u tolikom broju kada si krenula u tu priču? Prvo nisam ni mislila da će biti interesovanje iz prostog razloga što to nisu mašne koje možete da kupite na svakom mestu, jer potrebno je da se dosta individualno drugačiji da biste mogli da ponesete takve mašne, ali onda su ljudi počeli da se javljaju i meni je prosto bilo neverovatno da se ljudima dopada i zanimljivo je to da, na primjer, svaku mašnu koju sam prodala nije se desilo ni jednom da je neka vraćena i da je neko bio nezadovoljan. Uglavnom su govorili da su im mašne lepše uživo nego na slikama. Tako da sam dobijala samo reči hvale, a naravno tražila sam i od svojih kupaca i kritike kako nešto da ispravimo, jer mi je u suštini najvažnije da su oni zadovoljni. A kako nastaju tvoje ideje, na primjer, za mašne? Evo sad i trenutno ti nosiš jednu zaista interesantnu sa tim zihernudlama, da kažem, kao dodatkom. Zaista treba biti kreativan iznova i iznova i nije samo napraviti mašnu, on uvek ima neke svoje posebne detalje. Na koji način skupljaš, da kažem, te ideje koje posle tvoja mama, da kažem, pretvara u delo i pravi mašne? Generalno, naša cela porodica, mi smo kreativni. Moj deda je bio i slikar. Mama je slikala onako, nije studirala taj fakultet, ali je voljela da slika. I ja sam nekako tu kreativnost pokupila od nje i prosto ideje mi same dođu od sebe. Dosta imam ideja i onda ih zapisujem na papir zato što prosto u nekim momentima te ideje dođu pa prođu i trudim se zaista da budem drugačija, da budem inovativna, da prosto budu totalno drugačije od onoga što možete bilo gde da kupite, jer mi idemo na tu varijantu da svako može da napravi svoju mašnu, tako da vi možete i sami da zamislite svoju mašnu i da onda u dogovor sa nama napravite bilo kako želite. Ono što je karakteristično za naše mašne jeste što možete da oštampate bilo šta.
na vaše mašni. To je ono što je meni palo na pamet. Inače, mislim da to niko drugi ne radi i ja kad sam odlazila u štampariju da to pitam, ja moram da pomažem ljudima u štampariji jer oni ne znaju kako to da urade. Tako da to je isto jedna inovativna stvar, ali prosto šta znam, tako mi dođu ideje. To je nešto čime se nadam da ću se baviti u svom životu i marketing je isto druga strana koja mi je zaista u zadnjih nekoliko meseci promenila život na bolje. Da, u suštini spojila si neko, da kažem, to neko svoje profesionalno zvanje, s obzirom da studiraš ekonomiju, neku kreativnost u zaista nešto što je isplativo i što je zaista postaje vremenom biznis. Sada se vodi kao start-up, ali može da izrasta u neki biznis. Interesantno da si trenutno takođe na obuci u ICT Hubu, gde, da kažem, radiš do marta, ćeš biti tamo gde, da kažem, usavršavaš se u tom nekom smeru toga da održavaš taj svoj biznis, pa kako da ti utisci odatle, šta si se novo naučila? Ja sam postala njihov stipendista i pre svega ja sam jedina tamo koja je devojka koja je pokrenula svoj startup i oni su zaista bili oduševljeni sa našim leptir mašnama. Ja sam dosta toga naučila, mi smo krenuli tamo krajem oktobra i za ovo kratko vreme sam dosta toga naučila. Oni su meni pomogli su mi kako da promenim ono što nije valjalo u tom momentu vezano za marketing, vezano za neke kampanje, za izgled same stranice. Zaista imam dosta mentora koji su jedan od najboljih stručnjaka u Srbiji i imam samo reči hvale i za Sandru i za celu ekipu iz ICT Hub. To su stvari neke možda sitnice koje nama deluju ne toliko bitno, ne znam, na primjer, neko vodi Facebook, ali u suštini postoji tu neka pravila i neke smernice kako na najbolji način predstaviti to ljudima. Jeste, mislim, prosto ne možete uvek sve da znate i ono što ja mislim da je ključna prednost kod mene je što ja u suštini nisam sujetna i znam i koliko znam, a opet znam i koliko ne znam i prosto sam svim tim mentorima sam tražila da mi kažu taksativno, znaš, ovo ti ne valja, tako, tako, tako i tako, ispravi tako i tako. Prosto ti saveti su zaista neprocenjivi jer sklop takvih mentora na jednom mestu, ja mislim da to na drugim mestima stvarno i nema. I svako ti koristi. A koje su neke ideje koje si možda dobila baš tokom te obuke, koje su te posle usmerile u tvoj brand? Ideje koje sam dobila, jedna od njih jeste, to ćemo raditi u nekom narednom periodu, da sajt, pošto sad se završava sajt, da bude da možete sami da napravite svoju mašnu, da birate, znači da sami napravite i da onda vam dole stoji, na primer, by design vaše ime i da možete da birate da li ćete to da šerujete na Instagram, da imate automatski hashtagove i da je to zapravo vaša mašna sa vašim dizajnom i da vam tako stigne na vašu adresu sa vašim dizajnom i da piše by design vaš. Takođe, postoje i to je novo što smo ubacili, da postoje 3 vida dostave. Prvi vid jeste standardna dostava na kućnu adresu. Drugi je da, na primer, ako šaljete poklon devojci ili dečku, da može da mu stigne mašna u parčetu torte, tako izgleda kutija. A treća ideja jeste da, to je još jedan viši nivo, da može, na primjer, ako naručite Batman mašnu, može lično Batman da vam donese na kućnu adresu. Tako da to su neke ideje koje uz razgovor raznih stručnjaka oni su mi pomogli da dođem do tih ideja. Takođe su mi pomogli vezano za taj sajt i vidjet ćemo šta će još u narednom periodu doći na dnevni red. Da, sjajni ideja, ja sam možda kažem oduševljena time, zato što stvarno tom inovativnošću neko izvede sebe od drugih na tržištu, tako da je to jedan dobar pravac zaista. A koja je, na primjer, neka mašna do sada koja je ti baš bila najneobičnija, da ti tebi možda posebno najdraža koja uopšte postoji? Ima jedna, nju ne prodajemo, ona je unikat baš. Ja je jako često nosim, ali pošto sam u zadnje vreme jako često nosila, pa sam krenula da je menjam. Ona je zelena, mislim da je čak u originalnom magazinu je ona bila na strani. To je meni omiljena mašna. Ona je od čiste svile i nekako mi je najdraža. Ovo je totalno drugačija i baš oslikava onako kakva sam ja. Da, pa da, evo, lepo si rekla original magazin, tako si na taj način dobila i podršku lično od Jelene Novaka Đokovića i mislim da je zaista to neki dobar pokazatelj da je ono što radiš zaista pravo i da se na neki način sve više čuje za to i da ljudi ocenjuju koliko je bitno.
Takođe me zanima u suštini za nešto dalje što planiraš. Ti si već rekla da imate neki taj određeni asortiman, da se proširili, to nisu samo leptir mašne. Šta je ono što planiraš za dalje, pored toga asortimana, kada se završi ta obuka, kada ti diplomiraš ili za neku budućnost, šta misliš i šta želiš da napraviš od svog brenda? Ono što je meni neki cilj, dosta ljudi mi je reklo, pa i stručnjaka, da su naše mašne, odnosno naš generalno proizvod je zaista za strano tržište. Tako da je moja neka želja da krenemo da izvozimo u inostranstvo, tako da možemo da zadovoljimo i inostrano tržište, pošto sam dosta ponuda dobijala iz inostranstva, ali nisam bila u mogućnosti da im pošaljem mašne. Takođe, jedna moja prijateljica koja je radila revije u Dubaju, ona isto nosila tamo moje mašne i ljudi iz Dubaja su stvarno bili oduševljeni mašnama. Ona je nosila baš ovakvu, ali je nosila rajf, nije nosila mašnu, tako da su baš bili oduševljeni. Krajnji cilj posle tih asesoara jeste da napravimo neku biznis liniju i da vi možete na sajtu da sami odaberete i košulju, i suknju, i pantalone i tako dalje, da možete sve da kupite na jednom mestu i da vam to stigne na kućnu adresu. Naša ciljna grupa su zapravo žene, jer moje lično mišljenje je da žene imaju problem da nađu tako specifične asesoare, naročito žene koje su zaposlene, koje dosta dugo provode na poslu i nemaju mnogo vremena za šoping, tako da to je neka početna ciljna grupa, a opet s druge strane žene kupuju i za svoje momke i za svoju decu, tako da pokrili smo onda celokupno tržište. Pomenula smo već da uglavnom žene, da kažem, su te koje kupuju i trenutno zaista postoji lepa akcija koju si pokrenula da, kažemo, prodaje mašin, 10% prihoda ide društvu Srbije za žene obolele od raka dojke. Koliko misliš da je na ovakav i na razne druge načine bitno da se radi na tome i da se kaže koliko je prevencija u stvari bitna? Ono što dok sam ja istraživala generalno pre pokretanja te akcije, shvatila sam da jako mali broj žena pa i devojaka shvata koliko je ta bolest uzela maha i koliko je ona podmukla. Ne shvataju da je preventiva najvažnija i da moraju da se bave fizičkom aktivnošću, da moraju zdravo da se hrane. I na neki način ja sam htela svojim ličnim primerom da pokrenem nešto. Naravno, ta količina koja je pokrenuta i taj projekat i ta akcija, ona nije u nekim ogromnim razmerama, ali to je u ovom momentu onoliko koliko ja i moja kompanija možemo da izdvojimo. To je, da kažemo, neki odgovor i zahvalnost svim devojkama koje su kupovale mašne kod nas. Pored toga, pre nekoliko godina moj otac je preminuo od raka pluća i prosto ja sam htela još od tada da na neki način skrenem pažnju i da pokažem ljudima koliko je važna preventiva. Tako da prvi početni cilj jeste da pokušam da širim svest i da se to, nadam se, u nekom narednom periodu promeni. Ono što bih ja volela u doglednoj budućnosti, da se stvarno bavim humanitarnom radom baš za tu bolest. Ja se nadam da posle ove edukacije u ICT Hubu da će postati porodična firma i nadam se da ću svakodnevno praviti ovakve akcije i slične akcije. To je neki moj cilj. Sada u ovom momentu su to ne toliko značajna sredstva, ali to je neki početak. Tako da u nekom narednom periodu ja se nadam da ću moći da doniram dosta više. Da, zaista što god da se nekome odvoji, to nekome zaista znači mnogo, tako da u suštini ništa to nije zanemarljivo. Baš mi je, da kažem, drago i zbog toga i što će ta akcija, da kažem, u tom smjeru da se nastave. Ono što je, da kažem, trenutno aktualno za tvoje mašne jeste neka novogodišnja kolekcija. Pa kakve mašne mogu da očekuju klijenti u ovom sad, da kažem, periodu? Ova sad novogodišnja kolekcija je zaista specijalna. Imamo totalno drugačije mašne. Ono što devojke mogu da se obraduju jeste što naše mašne mogu sad da se nosi kao ogrlice. Imate dosta tih mašni koje su preko materijala, imate razne šljokice, raznih boja, od crne do sive, crvene, možete da birate u zavisnosti od kombinacije koje ćete imati u novogodišnjoj noći. Tako da možete da nosite kao ogrlicu. Zaista ima ih dosta. Uglavnom su te šljokice raznih nijansi, pa onda imaju mašne od čipke, pa onda slično ove sa klipsama, u zavisnosti od toga kakav vam je stil i na koji način kombinujete svoje odevne predmete. Ali zaista su devojke počele baš dobro da reaguju na ovu specijalnu kolekciju.
Da, i može lepo da se uklopi, da kažem, uz neki ostatak outfita za sam doček. Mnogo ti hvala, zaista mislim smo, da kažem, na lep način predstavili ono što radiš. Ovo je, da kažem, teko nekom povoju, ali drago mi je da ima tako dobrih ideja i za dalje. I verujem da će sve to da se ostvari, naravno, vrednim radom i posle te obuke, tvog diplomiranja. Tako da ti želim sve najbolje i ja se nadam da će, da kažem, u nekom narednom periodu da se vidimo sa zaista nekim novim pričama, novim nekim modelima mašni i sve najbolje ti želim. Hvala tebi što si me pozvala. Nema na čemu, baš mi je drago, priča mi je zaista privukla veliku pažnju i drago mi je što si došla da nam ispričaš. A hvala vama što ste pratili ovo izdanje emisije Širom Srbije. Naravno, ostanite pratite program Srpske naučne televizije i vidimo se u nekom novom izdanju. Doviđenja. Thank you.